Iako nisu uspjeli da upišu tri boda ni na drugom ovosezonskom gostovanju, futbaleri budućnost Krušika neće imati previše vremena za analizu susreta u Smederevu. Ako žele da drže korak sa rivalima na vrhu, tabele, triumfi na svom terenu su obaveza, a novu priliku za to imaju već u srijedu kada dočekuju Lajkovački Železničar. Popularna Dizel kao starta sezona igra promjenjivo, pre dva kola je triumfom na stadionu Radomir Antić Užicu najavila bolje dane, ali usledio belji poraz na svom terenu od Petrovačke Sloge rezultatom 4-0, po Valjevo stižu u ne baš najboljem raspoloženju. Na pet mečeva protivnik je postigao 3 gola, a pre Slobode na prethodnom gostovanju poražen je od Kragujevačke Sušice. Posle odigrane utakmice sa takvom analiza je bila neki 55 minuta, pričali smo o tome. Juče je bila 45 minuta. Ne predajem se, ne ostupam od onoga što hoću da radim. Radiću, ponavljaću i normalno morat će oni sam. Daleko od toga da je dobro, nije loše. Naljute me, iznerviraju me. Jedna od najvećih ljudskih osobina, vrlina, jeste oprost i strpljenje. Ja sve to nešto što oni urade, što napravi, ja im normalno oprostim. Strpljiv sam, opet kažem, jer puno radimo, puno pričamo. Iskreno se nadam da će sve to nešto što radimo i pričamo da urodi plodom u što skorijoj budućnosti. Dosta smo varijabilni, dosta smo, da kažem, u nekim situacijama konfuzni. Te neke stvari moramo da otklonimo. Mislim da je pre svega problem ne fizičke, već mentalne prirode. Već mentalne prirode. Ne koristimo situacije koje su, da kažem, čisti ziceri da bismo, ono što kaže, overili utakmicu i normalno priveli je kraju kako treba. Imamo tih nekih problema u samoj završnici. Imamo dosta problema u organizaciji igre. Kažem, dobro igramo, na momente pokazujemo strašne slabosti. U manevru, u završnici, u špicu, da ne kažem ceo tim, znamo pojedinim momentima da padne. Zašto je to tako? Evo, kažem, opet pričamo, radimo, ispravljamo i iskreno se nadat ćemo što skorije doći do rezultata dobrih. Rekli ste i vi da je, ajde, od igrača se čuje da je neki cilj da se bude na samom vrhu tabela. Rezultatski, jako je rano pričati, vidimo da je Liga potpuno izjednačena, ali ostaje li žal za ova, ajde da kažemo, potencijalna još 4 boda takvo Smederevo? Pa kako da ne? Žal još veći zato što na identičan način, da kažem, pustimo, padnemo na ovoj utakmici kao i na utakmici u Milanovcu, protiv tako. Znači, potpuno ista priča. Potpuno ista priča se ponavlja. Ja sam juče sa njima pričao i uzeo sam sebi za pravo da ih pitam, je li to problem kad se dođe do table Valjevo, gdje stoji ona crvena crta, precrtano Valjevo, je li sad problem ta, šta karakterna neka osobina crta, da smo kući goropadni, da kažem strašni, fudbalski, a na strani to ne pokazuje. Na strani to ne pokazuje. Znači, morat ćemo mnogo više da radimo na toj mentalnoj pripremi, morat će potpuno isto da prihvataju utakmicu kako u kući, tako i na strani. Posebno sad u ovom uslovima kada nema publike. Svaka je utakmica, da kažem, normalno takmičarskog karaktera, ali kao i trening priče, utakmica bez navijača, pred 20-30 ljudi, ne vidim razlog zašto sad strah i bojazan. Već ako odemo na stadion gde ima 500-1000 ljudi i navija, svi navijaju za Sartid Smederevo, onda je okej, ajde, prihvatam to neko opterećenje. Sada ga nema. Ne samo u Smederevu, neće ga biti ni u Pazaru protiv Jošnice, nije ga bilo ni u Milanovcu protiv Takova. Zašto sada taj neki, da kažem, problem? Kratko za kraj, Lajkovački Železničar, neki komšinski derbi daje neku dodatnu draž, ekipa koja je uspjela da slavi Užicu, međutim u posljednjem kolu ubedljivo poražena. Jeste već godinu i ne znam koliko vremena. Moj veliki prijatelj Srđan Jovanović je u fudbalskom klubu Želje Lajkovac, što daje rezultate. Njegov rad. Ušli su, ono što se kaže, u viši rang, napravili su odličnu selekciju, predvođenu Tintorom, kojeg imam pravo da izdvojim, trenirao sam ga i u Kragujevcu, znam ga privatno, odlično, odličan igrač, znači odličan trener, odlično selektirana ekipa, ajde da kažem, po milioniti put, bit će problema ako ih neozbiljno shvatimo. Znači, moramo pre svega svojim glavama da raščistimo. Sa kim to mi imamo posla, a imamo posla sa izuzetno dobrim timom, kažem opet, podvlačim, predvođen odličnom Srđom Jovanovićem, znači imat ćemo strašnim problema. Pre svega, eto, kažem, on prvi sam, pa svi oni tu koji su dovoljno nas dobro poznaju, prate nas, gledaju nas i prošle godine i sada ove. Znači, neće tu nekih, da kažem, velikih tajni biti.
sa njihovi i sa naše strane. Sve znamo mi, sve znaju oni. Mislim da će biti, ajde da kažem, možda motiv, neka trenutna varijanta koja može da pobedi, a iskreno se nadam da i ta neka, da kažem, fizička, mentalna sprema, priprema za tu utakmicu. Pričali smo, opet povlačimo 45 minuta, evo danas ćemo imati vremena da razgovaramo i da se pripremamo, da odradimo trening i ono što se kaže da na najbolji mogući način dočekamo tu utakmicu i odigramo onako kako treba. Kažem pre svega rezultatski, a onda igrački. Normalno, to povlači jedno sa drugim. Bilo bi dobro da odigramo dobro, bilo bi dobro da dobijemo, bilo bi dobro da se radujemo, da upišemo 3 nova boda, što bi nam dosta značilo pred neku prestojuću utakmicu već u subotu. Za ovih 7 dana imamo iskusnut raspored. Priča vareno kola, znači za 7 dana 3 utakmice, strašno teške. Znači Smederevo, Lajkovac, sada kući i u subotu Aranđelovac. Gledamo da što pre i što bolje izađemo, da kažem, bodovno, rezultatski iz ovog problema, da bismo mogli u nastavku da pravimo bolju priču. Nismo uspjeli da pobedimo, nažalost, deluje da smo bili bolji rival, da nismo iskoristili neke šanse i opet smo primili nekako smušeno gol, što nam se desilo i u tako isto, pa zbog toga ostaje žal, ali što je rekao i trener, sve što se piše dobro je, tako da i dalje smo bez poraza, u vrhu smo tabele, tako da nastavit ćemo dalje u istom ritmu, sa željom da pobeđujemo, pa šta nam Bog donese. 5 kola, 11 osvojenih bodova, neki tvoj rezime ovog starta prvenstva, koliko si zadovoljen, kako se čini cela liga? Pa u suštini, kad se pogleda tako da smo nesrećno izgubili bodove u Takovu i u Smederevu, delo da smo mogli i bolje, ali realno, objektivno nije loše, dobro je. Tako da, ono što sam rekao malo pre, nastavit ćemo ovako, pa nadamo se da ćemo beležiti bodove svaki naredno kolo. Lajkovački Železničar, ekipa igra promenljivo od početka sezone, kako su neke očekivanja pre sutrašnji duel? Pa vidim da svi već gledaju kao favorite, velike izrazite, ali neće biti laka utakmica. Sigurno da neće biti laka, to je i lokalni derbi, to su uvek nezgodne utakmice, tako da moramo ući što jače moguće da bi osvojili bodove u toj utakmici.